cazzo è qua? Ah! È una pausa! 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 Da! Pausa! Mi sta tutto! Yes, to je pauze. Ovo pere ruke. Ima samo putac. Jesi smo pričali s ovima, ne? Šta smijemo? Ne smo nominovali. Nemo da skinemo knapik. Pa pauze. Tebra nema ođe ni 1000 čestitki za jedni tito, Kekino. Kekino! Misliš da nema Mačelero, a? A ok, si lud. Šta? Ma ne, 1000 čestitki nema. 1000 nema? Ti lud? Ali ja ti sve me slavim u šopšu. Da kažem preko 1500. Ma nema šans. Dobro. Nešto. Da, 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 da. Evo ti, nećeš da zaboraviš, ljubim te. 3 mreka, 500 dinara imaš. Ajde, polako ustajte. A ko je Đakove doneo tu? Da li da ti upišem 3 mleka, zapamtit ćeš? Nisi ti glup. Pauza nam je sad. Ajmo malo da prošetamo. Prava radnica, vidi kako obučena. Evo je majka. Da. Idemo malo do kuće. Se maskira kapić. Se maskira kapić. Smeš. Ho, ho, ho! I ovako pokaži. Nemoj da, pa će. Što? Dobro, dobro.